ljudi, zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Posle, 7 meseci, evo mene ponovo na YouTube-u. Jako mi je čudno trenutno što se snimam, iako se bukvalno snimam za TikTok svaki dan, ali jako dugo nisam snimala video za YouTube i odvikla sam se poprilično. Ali nekako želela sam u augustu da se družimo malo češće, da me bude malo više i negde želela sam da izguram ovu celu epizodu ispacivanja videa, ajde tako da kažem. Tako da, evo mene ponovo sa vama. Pre svega želim da vam kažem i da vam se izvinim što me nije bilo toliko dugo. Nekako ja sam kompletan svoj sadržaj prebacila na TikTok, na Instagram, bavila sam se time i potpuno sam zapostavila YouTube. Nekako smatrala sam da je, ne mogu da kažem vreme YouTube-a prošlo, ali da se kompletan kontent prebacio na Instagram i na TikTok. Ali onda kada gledam i moje kolege i svašta nešto što se dešava, mislim da je ta YouTube ekipa koja je YouTube pratila ostala na YouTube-u. Naravno, svi mi danas gledamo TikTok, ja prva konstantno gledam TikTok i šaltam i vrtim i ostalo i nekako to je postalo meni rutina da ne uđem na YouTube da pogledam šta je neko izbacio, nego na TikTok i ono kao to mi je uz dobro jutro. Ali nekako i dalje smatram da postoji ta neka YouTube kultura i da postoje ljudi koji i dalje sednu, kao ja na primjer, i pogledaju video dok ručaju ili tako nešto. I zbog toga sam u krajnjem slučaju odlučila u augustu da se snimam ovako. A ne znam da li će... Da, pre svega, želim da kažem da ne pljujete frizere, moje frizere, pošto vas jako dobro poznajem. Sama sam kačila klipse, sama sam kačila na dogradnju, to jest ne na dogradnju, nego klipse na glavu. Ja nisam frizer, ja to ne umem da radim, ja sam smotana za te stvari, ali ne mogu sebe više gledati s kratkom kosom, tako da to je prva stvar koja je bila pod hitno i to je moralo da se kaže. Druga stvar, da vam objasnim o čemu se zapravo radi. Danas krećemo sa izbacivanjem maltene svaki dan videa u avgustu. Ne mogu da obećam da će biti svaki dan zato što znam da mi izlazi pesma, zato što znam da mi je rođendan, zato što znam da ću verovatno praviti promociju pesme i zato što neću fizički moći da postignem. Mogu da obećam da će biti svaki drugi dan video, to mogu da izguram, nadam se da mogu, jer nisam snimala za YouTube jako dugo i ispala sam potpuno iz cele te priče. Tako da, u avgustu ćemo se družiti, sećate se kad sam 2019. radila vlogmas u avgustu, e ovo će da bude nešto na tu kartu, negde avgust je svake godine bio moj mesec, meni je tada rođendan, što jako dobro znate ako ste ovde, tako da nekako želim da vam ovaj avgust ja poklonim vama za sve ovo što nisam snimala, za sve to što ste bili uz mene sve ove godine, što smo preživjeli i moja napuštanja posla, moje povlačenje, što iz medije, što iz YouTube-a, što s Instagrama, što iz muzike, 50. povlačenje iz muzike i tako dalje, što ste i dalje ostali tu, hvala vam neizmerno mnogo i negdje želim da vam poklonim ovaj mesec koliko god je do mene. Što se tiče toga kako mislim da izvedem sve ovo, ja nemam pojma, ja stvarno nemam pojma iz više razloga, prvenstveno zato što pesma izlazi u avgustu, zato što mi nismo i dalje završili projekat. Bez projekat se montira i čekam da bude gotovo, otpevala sam vokale ili kao možda će morati još nešto se doradi. Tako da jedva čekam da u isto vreme jurcam da završavam projekat i da snimam ovo. Ali nema veze, vrće biti zanimljiv materijal, onda s druge strane organizovat će se najverovatnije promocija. Tako mislim, bit će baš onako zanimljivo na sve to je moj rođendan, na sve to što ja imam od posla, što moram da završavam i onda na sve to kao, ja ti snimaj svaki dan, važi. Tako da jedva čekam da vidim kako će ovo tačno da funkcioniše, ali go with the flow, što bi ja rekla u životu, pa dokle stignemo, stigli smo. To je bilo prvo obaveštenje koje sam htjela da vam kažem. E sad, ja želim da ovo bude neko malo, da vas ja uputim trenutno što se dešava u mom životu i gde sam ja bila sve ove meseci, da prođemo neke goruće teme koje ste vi pitali. Tako da, ovo će biti jedan totalno na chit chat video, ako imate neku kafu, kokice, nešto stavite sebi da klopate, pa ćemo da pričamo o životu. Negde poslednje šta sam ja vama snimala, to je bilo u decembru i sad ću da uđem na svoj YouTube kanal da vidim šta je to poslednje bilo, jer sam ja pozaboravljala, iskreno. Znači, zadnje je bilo skidanje strija. O tome ste me pitali, ali taj serijal ćemo nastaviti kada zahladi, s obzirom da je trenutno napolju je toplo, ja sam se i sunčala, taj generalno tretman ne može da se radi letije, pogotovo ako se sunčate i ostalo, ja se sunčam, tako da o tom procesu ćemo pričati više kada bude zahladilo, znači kad prođe sezona odmora. Pre toga sam bila na eventovima, da, poslednji Q&A, bivši prijatelj je održavanje kelaži i samopouzdanje, genijalno. Tema za bivše drugarice koja od tog videa, ja sam se nadala da ćete tada da me ostavite na miru, ali me niste ostavili na miru, ni evo 7 meseci kasnije. Ja sam u tom videu rekla sve što sam imala da kažem. Za sve ljude, za ljude za koje vam kažem u svom životu, koje ne vidite često i za koje vam kažem da nemamo problem,
nemamo ga. Za ljude za koje ne želim da komentarišem, za koje izbjegavam odgovor na pitanje, gdje ne odgovaram, to znači da ne želim da pričam o tome i da neću pričati o tome. Ne zato što ja ne želim vama da kažem šta se desilo, nego zato što ne smatram da ima potrebe. Za sve završene odnose u mom životu koji su gotovi i koji su završeni, nema nikakve poente da vam ja objašnjavam zašto su završeni, zbog čega, čim su gotovi, znači da nisu trebali više da postoje i to je to. Tako da vas ja ponovo molim da me ne pitate za moja bivša prijateljstva, ne želim da ih komentarišem, ne želim da pričam, ja im stvarno želim svu sreću u životu, ali nema nikakve poente ni potrebe da ja više bilo šta u vezi toga komentarišem. Naredna stvar koja je večita tema u pitanju je moja kilaža, moje održavanje kilaže i tako dalje i tako bliže. Nakon ovog videa ću vam snimiti treći deo videa o protekalu ili ti šta godinu dana kasnije. S obzirom da 2. avgusta će biti tačno godinu dana kako sam ja krenula na dijetu, 2. avgust 2022. godine sam ja počela s protekalom, tako da video posle ovoga će ići generalno opširna priča o održavanju kilaže, šta posle protekala, šta posle dijete, tako da vi, mislim dobro, ja ću vas snimati danas. Daću vam apsolutno sve odgovore na pitanja koje ste me pitali, pašću s ovog tabureta, od kako smo počeli priču o protekalu, tako da što se toga tiče nemojte da brinete. Jedino što imam da vam kažem evo sada u ovom videu, to je da sam bila na meranju pre nepunih nedelju dana i da je, ja sam najmršavija bila u decembru, tad sam najmršavija u životu. Ne, nije u životu, ali tad sam najmršavija bila u zadnjih pa 10 godina, evo nije baš 10. Boga mi jeste. Ne znam. Razlika između tada i sada je u mastima 0,5 kg, što je ništa, a razlika je koliko, znači, od decembra do sad računajte koliko meseci, tako da što se toga tiče, ništa se nisam ugojila, ali o tome ćemo da pričamo u odvojenom videu. Što se tiče moje karijere i muzičke karijere i influence karijere i svega, ja sam se prebacila najviše trenutno na TikTok, nekako tu sam najaktivnija. Normalno Instagram je moja platforma, Instagram ne puštam, ali nekako na TikToku sam najviše. I što se tiče klipova, i što se tiče vlogova, i što se tiče Get Ready With Me videa, i što se tiče live-ova, mada live-ove iskreno, to sam mnogo više radila pre godinu dana, to je pre godinu dana sam baš počela da radim i negde sam ja to ostavila na početkom marta kad sam promenila management i sve nekako, tad sam ušla u neke druge stvari. Tako da, što se toga tiče, na TikToku sam, tamo imam baš dosta, tu sam i na Instagramu i sad evo, vraćamo se i na YouTube pa da vidimo. Uopšte ne znam, nemam predstavu ni kako će ići, ni kako će ovo sve da počne, pa ćemo da negde vidimo šta će biti s tim, nemam pojma. Nekako TikTok mi je baš legao, odgovara mi platforma, lagano mi je za snimanje, jer moj problem sa YouTube-om generalno uvek je bilo montaža. Ja mrzim da montiram, mene je to jako smaralo, ja mogu sad da snimim 65 videa, ali jako isto je toliko teško naći nekoga kako dobro montira i ko može da vam uradi to da vi budete zadovoljni. Tako da generalno to je najveći problem. Ja se debelo razmišljam da uzem montažera, pogotovo sad u avgustu, jer nisam sigurna da ću ja imati živaca ovo da montiram svaki bogovetni dan, ali ajde vidjet ćemo. Sljedeća tema, da, pesma. Ja sam vama najavila pesmu krajem juna i tako je bio početni dogovor, ali se onda svašta nešto izdešavalo u procesu rađenja projekta, gde smo mi odlučili da pomerimo pesmu za avgust iz XY razloga. Ja negde se vodim u životu time i smatram da je trebalo da bude u tom periodu, bilo bi u tom periodu, očigledno meni nešto gore govori da nije trebalo da bude tada, nego da se stvari nameštaju da bude sada. Imali smo jako puno problema oko tog projekta, u smislu, ne bih pričala je neke stvari javno, ali imala sam na grbači da vam ne govorim šta sve u tom momentu i do samog momenta dok nisam sela u avion i otišla za Maltu, ja nisam bila sigurna da li će se taj projekat zapravo desiti. Ja znate kad uzmete da radite neki projekat i apsolutno svaka stvar u tom projektu krene kako ne treba. Ja sam bukvalno, samo sam bila u fazonu, jel o meni ovo Bog govori da ja ne treba da se ovim bavim, da ja treba se manem ovoga, ili mi je ovo, pošto sam sama sebi dovoljno imala isto toliko problema koliko sam imala sad, i ispostavilo se da mi je to bio projekat života. Tako da ja negde stvarno smatram, i kada čujem ceo projekat, još uvijek ga nisam vidjela do kraja, ali kada čujem ceo ovaj projekat, negde smatram da je ovo ono, moj projekat života, imam jako veliku tremu, zato što je ovo, pa, 5 lestvica pomerena granica od svega što sam ja do sada uradila. Tako da, mislim da ćete malo da se šlognete.
ali pozitivno da se šlognete. Svakako da neće proći ravnodušno, to je zasigurno. Nećete sigurno biti ravnodušni. Može da vam se dopadne ili da vam se ne dopadne, ali sigurno nećete biti ravnodušni, to mogu da vam kažem. Jako se radujem da vam izađe pesma ispod. Ne želim ništa da spominjem. Izaći će sound na TikToku, ja se nadam, kroz par dana. Samo da dobijem master pesme. Tako da se ja nadam da će kroz par dana izaći sound na TikTokiću i da će to da sve bude kako treba. Tako da što se toga tiče, jako sam uzbuđena. Jako sam uzbuđena i jako se bojim. Mislim, ne bojim se, ali znate, onako, imam neki osjećaj. Eto, to je sve što imam da kažem apropo pesme iz spota, ali da, stižu u avgustu, na meni jedan jako bitan datum. Možete da nagađate na koji je to datum. Moj vozački, da. Ova persona ovde je položila vožnju. Nećemo spominjati to da mi je dozvola... Da, što se desilo? Ja sam položila testove iz prve, da znate da sam imala pauzu jednu godinu i po dana što se autoškole tiče. Položila sam iz druge i položila sam bukvalno 2 dana pre nego što su mi istekli testovi. Znači, ono je bilo jezivo. Tako da, što se moje vozačke dozvole tiče... Znate kad vam ljudi kažu da Bog čuva budale i da... što ste veća budala, imate tako situacije u životu, to zbog više čuva. E, ja sam jedna od tih ljudova, što bih ja rekla, ljudi. Znam da se ne kaže tako. Jako mi je teško da se opustim trenutno pred kamerom. Ako zvučim malo nadmeno, ironično i sarkastično, nije namerno. Jako mi je nezgodno sada da se opustim pred kamerom. Jako dugo nisam snimala, malo mi je neprijatno. Položila sam iz druge. Prvi put sam pala zato što nisam propustila kamion, zato što sam polagala ovde kod mene. Reći ćemo blizu centra grada, baš da ne otkrivam gde živim. I sada na toj raskrsnici dolazio neki kamion s desne strane i ja kako ceo život gledam kako se vozi u Beogradu, što je nepravilno i to svi znaju. I sad ja, dok je taj kamion došao meni s desne strane, ja sam redno 6 puta mogla da prođem i da uđem u traku. S tim što se to baš instruktoru i čeka policajcu baš nešto i nije preterano dopalo. I onda su samo rekli, molim vas, skrenite, to mu dođe desno, skrenite desno, imam problem znači levo desno. I tu su me oborili, onda sam drugi put položila. Ali šta je fora, moja dozvola je stajala u SIV-u. Ja sam uredno otišla, čim sam dobila papire za dozvolu, sam uredno otišla, podnela papire za dozvolu, meni su rekli dođite za 15 dana, ja sam bila u fazonu važi, onda sam upala u projekat oko spota i pesme i po dozvolu sam otišla, bukvalno su me uzeli za ruku, stavili u auto i odvezli tamo da ja odem po dozvolu, znači bukvalno je tako izgledalo. Ovaj otac mi je rekao da sam kreten, majka me... Uglavnom, otišla sam po dozvolu 3 meseca kasnije, tako da sada zvanično imam probnu dozvolu, naredne 2 godine. Još uvek nisam počela da vozim i nešto se previše ne opterećujem oko toga, ali vidim da se svi ljudi oko mene opterećuju oko toga, tako da u nekom momentu ću početi da vozim. To će se sigurno desiti, ali kao trenutno imam druge stvari kojima moram da se bavim, zaista. Što se tiče privatnog života, naravno da je to večita tema koju vi mene pitate. Samo ću da vam kažem da sam trenutno srećna u svom privatnom životu, da sam prošla privatno neke testove, prošla sam privatno neke situacije koje su mogle i nisu morale da se dese, ali su očigledno morale da se dese, jer da nisu morale da se dese, ne bi mi ih univerzum slao. Ja kažem, moja nova pesma poprilično opisuje moje razuzdano stanje u tom nekom periodu. U decembru, januaru, to jest u januaru, ali jednostavno tako je očigledno u životu trebalo da se dogodi. Morala sam ja malo da se stabilizujem, morala sam ja neke stvari da shvatim, morala sam ja malo da pokucam na vrata psihoterapeuta i malo da se dogovorim sama sa sobom gde smo i šta smo i da se pomirimo, pošto smo se očigledno posvađale u međuvremenu pa se nismo najbolje razumele. Snimat ćemo vlogove i vama će biti jasno da ja ne idem na ručak sama. Ali isto tako, vi znate da ja taj deo svog života ne snimam, ne želim da vam snimam, nema potrebe da se snima, jer to šta je moj privatan život je moj privatan život i tu treba da se stavi oko tačkica jedna. Sada vam neću reći ništa, samo ću vam reći da sam srećna i to vam je što vam je. Dosta vam je. Idemo na moju promenu saradnika, znači što se tiče i muzike, i spotova, i svega, sve smo promenili. Znači toliko godina ste mi pričali promeni saradnike, uradi ovo, uradi ono, sve sam promenila, tako da trebalo mi je osveženje, jako mi je bilo potrebno osveženje i to ne znači da ja ne volim svoje stare saradnike, ja i dan danas, što ja kažem, ja Pavlu sve demo snimke pevam i taj studio je kao moja druga kuća, ali da, u ovom slučaju smo potpuno promenili tim saradnika, mislim, nešto ste već videli na Instagramu o kome se radi, ali ćete full celu
sliku imati tek kada, jel te, izađe projekat. Još jedna od gorućih tema gdje meni izgoreše mi društvene mreže, u pitanju su moja usta. Šta se desilo sa Kristinom, zašto sam promenila doktora, odakle to se mi sada radi Zoran, da me ne radi Kristina, zašto sam ponovo topila usta i tako dalje i tako bliže, tako da sad ćemo da ispričamo šta se mi dešavalo ovako. 1. maja, ja mislim da je bio 1. maj 2023. godine, moja draga doktorka Kristina Davidović, to je više nije moja doktorka, ali moja tadašnja doktor Kristina Davidović, je ušla na moj live, videla mene sa ustima i rekla dođi da ti istopim. Ja sam bila u fazonu, dobro, doći ću. Moja usta su izgledala loše i svi smo se složili da su izgledala loše i da su morala da se tope. Meni je filer za 5 godina potpuno otišao u naosnicu. Ja sam u naosnici imala mnogo filera, ali baš mnogo. Više ni sama ne znam koliko mililitara, ali baš mnogo mililitara hialurona. Zašto se to desilo? Boga pitaj, mislim, gledala sam ja i druge devike kad su snimale da su radile te stvari, da generalno posle određenih godina se to dogodi, da to nije nenormalno, znači desi se, nije ništa strašno. Ja sam otišla i stopila usta, bila u depresiji narednih 7 dana, vratila se da uradim usta, uradila smo prvo 1 ml, ja sam bila očajna, meni se to nikako nije dopadalo. I otišla sam nakon 7 dana, dodala još jedan, gde meni to opet nije bilo dovoljno. Jednostavno, tako je bilo kako je, meni se to nije dopalo. I Kris i ja smo se čule kod nekih druge stvari, gde meni Kris rekla, neću ti diram usta maja sljedećeg godine. Ja sam rekla, dobro, u redu, onda nema ljutiš, ja odem kod drugog doktora. Kaže ona, nema ljutiš. Ja, kao što svaku u ovom univerzumu ima pravo da radi sa svojim životom i svojom glavom šta želi, svojim ustima, tako, brete, mili, imam i ja. Što ne znači, ja sam to mnogo puta pokušavala vama da objasnim, ali vidim da se i dalje, ne znam zašto ljudi imaju potrebu da prave svađu tamo gde je nema. Ja Kris mnogo volim. Kris i ja smo prvenstveno drugarice, pa onda sve ostalo. Nismo u svađi, nemamo nikakav problem, sve u redu, samo jednostavno estetiku koju ona sada radi, meni se ta estetika ne sviđa. Meni se dopadala ranije estetika koju je Kristina radila, kad je to bilo naglašeno, već i tako dalje, što je u redu i nema potrebe da se pravi cirkus tamo gde ga nema. I ništa, ja sam onda počela da se raspitujem kod koga ću doktora i otišla sam po preporuci od Marije Lazić kod doktora Zorana Rizinskog i oduševila se. Meni usta, iskreno, za sve kako ih ja zamišljam i vidim, nikada bolje nisu izgledala. Do duše, sada, dobro, sad ih vidite, verovatno ćemo dodati još pola do ceo, vidjet ćemo, jer sad je već prošlo, mislim, 2 nedelje, sad su onako lepo spala i sada već ja vidim da bih ja tu možda malo još dodavala. Prvi put kad sam ih uradila, bilo sam pozorom, mislim da neće biti potrebe, sada već vidim da hoće, u nekim momentima, ali ništa specijalno. Mi smo pre nego što smo uradili, pre nego što sam mi je Zoran uradio usne, mi smo istopili taj pređašnji filer koji sam ja imala zbog tog gornjeg dela. Onda mi je Zoran aplicirao mililitar hialurona, videli, mislim, vidjeti na Instagramu kako mi usta izgledaju, ja stvarno iskreno nikad nisam bila zadovoljnija, tako da što se mene tiče, apsolutna preporuka imate za doktora Zorana, što bih ja pre neki dan objašnjavala jednom mom prijatelju, za Zokija imaš preporuku kao za protekali, izravno meni kaže, a onda znam da je to tako, tako da stvarno, za Zokija bukvalno preporuka kao za protekal, znači, to je to. Ruža Rupić approved. Tako da, stvarno sam prezadovoljna i stvarno je Zoran legendica jedna. Mislim, čije smo se mi po horoskopu osjetili, sve meni bilo jasno, ali stvarno je u svom poslu genijalac kako radi svoj posao, tako da što se toga tiče imate veliku preporuku i što se svega toga tiče, opet ću ponoviti, Kristina i ja nismo u svađi, ja sam promijenila kliniku gde se radim, promijenila sam svog izabranog doktora, što je potpuno u redu. I to je sva priča i sva muka, ništa drugo. Da, moj rođendan dolazi, ja nemam, mislim, i nemam pojma, imam pojma šta ću za rođendan, iskreno. Imam neki plan i program, ali mislim da ću ja da malo radim za moj rođendan, tako da ne znam koliko ću slaviti. Da, imam šta da vam pričam. Opet ne znam da li ću da idem na more, ja i više, sada već počinjem da, onako, skoro sam pričala sa nekim, mene samo zanima kada ću ja da odem na more, pošto svaki moj put u prethodne 3 godine je bio poslovan. Znači, i kad sam dotakla ono more nesrećno, dotakla sam ga zbog posla. Znači, nisam ga dotakla što sam otišla da odmaram. I onda ja tako shvatim, sorry, lažem, od budve ja nisam bila na moru da nije imalo neke veze sa poslom. I onda me samo zanima kada ću ja da odem stvarno da odmorim, ali ne da odem da odmorim i da jurim da snimam reels, nego stvarno da odem na odmor, to me interesuje. Pošto ne znam da li ću ove godine moći da idem na more iz više razloga. Prvi razlog je to što mi do 16. nema mrdanja jer imam posao
koji moram da završim. Mislim, mogu da odem na 2 dana negde, 3, na vikend, tako nešto, ali kao ništa više od toga, nažalost. Dobro, možda mogu na 5 dana. U stvari, ma šta pričam, ja ne mogu da odem nigde. Do 16. augusta ne mogu da odem nigde. E, onda imam slobodnih 6 dana, dok moji ponovo ne budu otišli negde. I onda će meni da ostave 3 mačke. A onda na sve to, ja pretpostavljam da ću, to jest znam da ću imati obaveze nakon tog 16. augusta poslovne, gde neću moći da idem, i ako budem išla, ne znam, morat ću da nađem neki pansion za mačke, nemam pojma šta ću da radim. A onda na sve to, šta se dešava? Dešava se to da je onda kad budem mogla da idem na odmor u septembru, e onda, ja se nadam da ću otići tada na more u septembru, ali posudeći po svemu i kao sad posao kreće u septembru, mislim da od toga neće biti ništa, ali do duše ja deo posla i mogu da nosim na more, tako da nemam pojma. Nadam se da ću otići negde na more, iskreno, jako bih voljela, jako mi se ide na more. I zapravo mislim da vam je to to, mislim da su to najviše stvari o kojima sam pričala. Sad ja ovdje imam gomilu nekih vaših pitanja, ali ću ja to negde dostaviti da mi postavljate Q&A i da mi vidite šta vas zanima. A ovo da bude neki moj life update, šta ja imam da vam ispričam. Sad bih ja vama mogla da pričam još 100 godina, ne znam, bila je Anđela, došla Anđela iz Kanade, pa se već vratila za Kanadu, pa smo se videle, jel te, znate, meni Anđela kad dođe, onda se posvetim njoj najviše kad dođe iz Kanade, pa ne znam, Blair je bila na ušivanju, imala je apces, pa smo je vodali po veterinarima. I tako, postoji još milion i jedna stvar koja vam mogu da pričam, ali sa nečim se mora probiti led, mislim da ćemo da probijemo led ovako. Imam samo da vam najavim da će avgust biti jako interesantan mesec, da sam vam svašta spremila za vas. I nadam se da ćete me pratiti, nadam se da ćete da gledate ove videe, zato što će mi jako, jako ću se smoriti ako ovo ne budete gledali, jer jako dugo nisam snimala i stvarno želim malo da se vratim ovde, tako da volim vas, mnogo vas volim. Ja sada idem da... Bože, preživjela sam prvi video. I znate vi koliko je meni bilo čudno sada da sedam na kameru. Uglavnom, nadam se da mi je bilo lepo, nadam se da sam malo vratila moment 2017. godine, na primer. I bit će ruža kasnim rupić, nemojte da brinete ništa, bit će dekine čupajme, bit će kašljenje, bit će opet nema taksija i tako dalje, tako da bez brige. A ja vas ljubim puno, ovo bi bilo sve što se tiče ovog videa, nadam se da mi je bilo lepo. Se vidimo za... Ne sutra, nego preko sutra. Ćao!